Evo, već je stavljeno, samo vi upirite. A šta treba da pritisnem? Ništa. On već snima. Aha! Nešto posle da se iseckam, da se sredim. Dobro. Zatvori ušta na nos diši. Ne moraš bežati, kako tebi. Ako želiš, kako ti lakše. Ajmo da. Zatvori ušta. Kakav spust, a? Bravo. Puno hvala.